Vaš sam verni fan iz Makedonije. Momentalno radim u Njemačku. Imam nekoliko kolega iz Eritreja. Aha, kažu za sebe da su hrišćani, ne jedu svinjsko meso, ne piju alkohol i obrezani su. Postoje još nekoliko stvari, ali neću da dužim. Nećeš, prijatelju, nećeš. Pitanje za vas kratko, šta je ispravno, a šta nije i ko je u pravu, mi ili kolege iz Eritreja? Mi. Vidi, prijatelju, džabe se oni obrezuju, jedu zdravu hranu i ovo ono, kad nemaju svoj privatan biznis, žive u Nemačkoj, znači velikomučenici, ne žive na selu, ne žive u prirodi, ne smeju da pisnu od svojih žena, deca im psuju majku, deca idu u ove goveđe evropske škole, nemaju svoje škole. Džabe njima i obrezanje i hrana i sve. Džabe. Sumeš? Pobožnost se pokazuje u praksi, praktičnim životom. Jesi u stanju da brineš o sebi? Jer imaš neki privatan biznis? Jesi osposobljen da živiš izvan grada? Zumeš? To ti je kog dva vuka u kavezu pričaju koje dva vuka, beli vuk i crni vuk, raspravljaju koja sorta vuka je bolja. Oba dvojica u kavezu. Čemu pričaju? Čemu vi pričate? Kad izađeš iz kaveza, onda se javi. Tad se ne računaš u vuka, tu si miš u kavezu. Razumeš? Oni će pričati o hrišćanstvu. Razumeš? Žive po betonskim kavezima. Ima da trknu od gladi sutra kad im uvedu novi virus. Sad kad se uvede kengurov virus, kengurski virus. Će bude još veća blokada. Nešto su najavili. Će se. Tako da budite... Znači ima otpisani i povratak otpisani. Budite pripravni, molim vas. Znači, kao što postoji film Zaista otpisani. Otpisajte. I na YouTube-u je izašao film, besplatno može se gleda na kanalu Pogledi. YouTube kanal Pogledi. Ukucajte Zaista otpisani. Znači, film da vidite ko su bili otpisani. Vrhunski. Znači, vrhunski film. Koji je napravio najbolji... Ne srpski režiser, nego je on najboljih svetskih režisera. Ili sa Samarčić. Ili evropski. Može evropski. Kak je evropski? Pa ko pravi, ko je napravio bolje dokumentarne filmove od Miloslava Samarčića na svetu? Aj reci. Niko. Pa niko. Izvinjavam se. Svetski. Kak je evropski? Znači Miloslav Samarčić može napravi filmsku akademiju. Znači on može napravi akademiju dramskih umetnosti. Da on obučava... Kad se obnovi teokratija, on će bude dekan Akademije dramskih umetnosti. Miloslav Samarčić. Ovdje ćemo sve da najurimo one miševe tamo. Što snimaju, što uče studente da se skide u goli, da se ljube pred kamerama i vate i šta se vjerati. Vi to ne razumete, to je umetnost. To je umetnost, dobro. Tu ćemo umetnost mi da počistimo. I dekan Miloslav Samarčić imaće više funkcije, nažalost. Morat će, jer nemamo ljudi. Ali jedna od toga će biti dekan Akademije dramskih umetnosti. Fakultet dramskih, FDU, Fakultet dramskih umetnosti. On će bude dekan. Bog ima da bude tamo glavni za sve.